Ne valja, ajde s početka. Briš. Kolika je moja temperatura i ovo je jedan vrlo... Hajme, menjaj da usmokve, kogoda je došao! Ulazi u situacijama... Briši! Ovo je zadnji put... Hajme mene. Pravo rješenje... Ništa. Nastavljam s se pronašle našle. A koncentriram se. Jeben ti. Ajde k pragu. A šta ću u njima govoriti? Ovo je indikator tekućine koji slijepi od... Ajde k pragu.